Poštovani gledalci, evo pratite emisiju Dan pred nama, jutarnji program regionalne radio televizije Vranje i mi smo jutros u generalnoj najavi rekli da danas očekujemo gošću. Gošću koja je naš dragi gost i koja nas je, moramo to da kažem, uvek ispoštovala kad god smo je pozvali, pa izgleda da funkcije ne menjaju ljude, baš sve ljude. Tako da i sada, kada je na mestu zamenika gradonačelnika, opet nam je potvrdila dolazak. Dobar dan, želimo Zorici Jović, zamenici gradonačelnika grada Vranja. Dobar dan vama i dobar dan vašim gledalcima i hvala na pozivu. I eto, imali smo jednu vrlo uspešnu saradnju u prethodnom periodu. Verujem da će tako da bude i u budućem periodu, pre svega zbog naših građana, zbog informisanosti, pa onda zbog svega ostalo. I mi se tome nadamo i vidimo da ste odmah kada smo vas pozvali pristali da dođete, što nam je vrlo drago, znači nastavljamo tu saradnju, ali i čestitke za novu funkciju, dakle, zamenica gradonačelnika, zaista od srca čestitke naše kuće i moje lične čestitke s obzirom da volim da vidim žensku osobu na ovako visokoj poziciji. Hvala lepo. Novi izazov, mnogo više obaveza u odnosu na dosadašnji period, ali eto, zato smo tu da radimo i da pokušamo koliko toliko da malo poboljšamo život naših građana, naše dece, da se bavimo njima i da eto, ostvarimo onaj cilj koji smo mi zacrtali pre nego što smo krenuli sa ovom pričom. Ja ću da kažem nešto, nadam se da se niko neće naljutiti. Nekako i kada smo pratili događaje na terenu u protekle 4 godine, vas smo svuda na svakom događaju viđali, zaista. Da li se radilo o kulturi ili o nekoj sesiji ili o nekoj priči vezanoj za neke sastanke, vas smo sretali svuda. I kad smo decu slali u Baošiće i ujutru i uveče. Tako da zaista ste bili, i mi to možemo da kažemo iz našeg ugla, saradnik gradonačelniku onako kako zaista treba. I mislim da je to gradonačelnik prepoznao i predložio vas za svog zamenika. Ono što sada vas želim da pitam, vi ste u toj priči i koje su to obaveze konkretno zamenika gradonačelnika? Verujemo da je velika odgovornost. Jeste. Hvala na lepim rečima. Naravno, jednostavno, takva sam osoba, ako krenem da radim neki posao, radit ću ga onako kako treba. U suprotnom je najbolje da se neko ko je tu samo figurativno da se povuče i dostupi mesto mlađim, sposobnijem. Nadam se da će tako biti i u budućem periodu. Mi smo imali jednu odličnu saradnju sa i gradonačelnikom i kompletnim timom koji je radio u toku proteklog perioda i naravno sa svim zaposlenim, kako u gradskoj upravi, tako i u ustanovama i kulture i naravno u ustanovama obrazovanja sa teritorije grada Vranja. Kada posmatramo funkciju zamjenika gradonačelnika, mnogo je tu obaveze bukvalno nevidljivih u suštini. Ono što je vrlo bitno je da je naš gradonačelnik vrlo predan poslu, prisutan, disciplinovan od naravno početka radnog vremena do kraja radnog vremena, čak i mnogo duže tu u odnosu na neke zaposlene. Pa s tog dela neće biti mnogo problema jer je on tu, zamenik gradonačelnika nastupa u onom trenutku kad gradonačelnik nije tu ili kad gradonačelnik ne može da prisustvuje, poklapaju se sastanci, poklapaju se obaveze, pa se onda na jednim obavezama upućuje gradonačelnik, na drugim naravno zamenik. Međutim, ono što će biti novina u ovom periodu, u ovom našem mandatu, je da smo izmenom statuta 2018. godine, naravno to već vaši gledalci znaju, došlo je do smanjenja broja članova gradskog veća sa 11 na 9 i do smanjenja broja pomoćnika gradonačelnika. I nekako još 2018. godine gradonačelnik imao viziju da zamenik gradonačelnika bude zadužen i za neki resor, da bi generalno bio pokriven i sa nekim posebnim svojim zadacima i usput da obavlja funkciju zamenika gradonačelnika, tako da ću već od ponedeljka, kada budemo, zdravlje Bože, održali sednicu gradskog veća, kada se budu resori zvanično raspodelili na članove gradskog veća i ja dobiti zaduženje kada je u pitanju resor, obrazovanje ću sigurno nastaviti, verovatno i onaj deo kompletno koji sam vodila u prethodnom periodu i mesto zamenika gradonačelnika. Neće biti lako, ali ako znamo da je politika pre svega Aleksandra Vučića, pa onda Srpske napredne stranke, ako gledamo stranku u celini, i našeg kompletnog tima na čelu sa gradonačelnikom, vrlo odgovorna,
smatram da su sva izabrana lica predani poslu, disciplinovani, odgovorni. Verujem da neće biti problema, da ćemo opravdati poverenje pre svega građana koji su nam ukazali na izborima 21. juna, pa onda poverenje stranke, poverenje predsjednika i naravno ono što je vrlo bitno, poverenje gradonačelnika koje je ukazano svima nama i samim tim krećemo u nove radne zadatke. Jednoglasno je bilo to na Skupštini, ja sam pratila, jednoglasno zaista. I nije bilo nikakvih diskusija, nikakvih problema i za predlog gradonačelnika, i za zamenicu, i za članove gradskog veća. I koliko ja iz vaše priče vidim, vama se zaista obim posla povećava. Pa povećava se, ali dobro, tu smo da radimo. Ja se samo nadam da će se ovom intenzitet virusa smanjiti, da možemo koliko toliko da se vratimo u one normalne tokove i da nastavimo da radimo ono što smo započeli. S obzirom da smo mi početkom ove godine već izašli iz deficita, suficit je bio već uveliko prisutan, da je mnogo toga urađeno, da su infrastrukturni radovi bili prisutni na svim poljima, da se iz oblasti kulture mnogo toga započelo. U stvari, generalno u svim resorima se je pokrenulo. Mnogo toga je rasterećeno u odnosu na period od pre 2016. godine. COVID nas je sad malo usporio, eto, u neku molbu, želju, nadu, veru u Boga da se malo situacija sa virusom smanji. Verujem da ćemo u ovom mandatu postići još mnogo veće rezultate, ostvariti još mnogo veće rezultate, postići mnogo veće uspehe i opravdati poverenje građana koje smo dobili. Dakle, bit će mnogo posla, jer prateći rad ovog rukovodstva znam šta se počelo i dokle se stiglo, bit će zaista mnogo posla, a čini mi se za vas još i više. Ne samo zato što imate sada funkciju, da ne bude da sada ja nešto hoću da vas hvalim, ne zato što imate sada i funkciju zamenika gradonačelnika i što ćete raditi posao koji ste ranije radili, nego zato što se u tom delu posla koji ste ranije radili mnogo novina dešava. Pre svih, rekli ste, sigurno ćete raditi obrazovanje. U obrazovanju je sada neophodno mnogo raditi s obzirom na situaciju sa epidemijom, je li tako? Tako je, evo već danas u 12 sati je zakazan prvi sastanak sa direktorima svih srednjih i osnovnih škola i naravno direktoricom predškolske ustanove, gde ćemo precizirati prve korake za organizaciju i pripremu početka nove školske godine. Što se tiče realizacije nastave, sve škole su dobile precizne instrukcije od Ministarstva prosvete i već su počeli sa pripremom, sa anketiranjem roditelja, izjašnjavanjem od strane roditelja, a što se lokalne samouprave tiče, mi smo u obavezi da obezbedimo kompletno sva sredstva za zaštitu da bi deca mogla bezbedno da krenu sa nastavom. Nadam se da će ostati ovakav plan kao što jeste od strane Ministarstva prosvete, da se zvanično 1. septembra krene sa nastavom. Da li će to biti sve vreme boravak u školi, odnosno nastavak u školi, da li će biti kombinovane nastave ili će morati u nekom delu da se organizuje online nastava, pokazat će vreme i kretanje epidemiološke situacije. Dakle, da, objavljena su neka 5 pravila najbitnija vezana za škole i to jasno se kaže. Jeste, ali smo mi kao lokalna samouprava u obavezi i dezinfekciona sredstva i dezobarijere i da se pripremi škola, da se dvorišta srede, kao što je generalno neke obaveze su nam bile tu i prethodnih godina, ali nas COVID sad još više obavezuje i malo onako. I troškove povećava. Poveća, mnogo. I troškove, i strah, ali eto, trudit ćemo se da svima bude zdravlje dece i svih nas, zaposlenih, naravno, i zaposlenih i svih građana bude na prvom mestu, pa onda sve ostalo. I ono što svakako od čega sve počinje je taj neki plan koji ima gradonačelnik, taj neki ekspoze koji je izneo malo poduže na sednici Skupštine, ali ja sam se potrudila da pratim jer znam da su to planovi za 4 godine. I tu sam između ostalog primetila tu neku priču vezanu za kulturni centar, za ukrupnjavanje, za objedinjavanje ovih ustanova kulture. Šta se konkretno tu misli i planira? Znate kako, kad je kulturni centar u pitanju, odnosno ta krovna ustanova kako je mi zovemo, ja mogu stvarno da kažem da je Vranje jedan od retkih gradova koji nema kulturni centar.
Mi imamo više malih ustanova kulture koje se bave određenom svojom delatnošću specifično, zatvorene sisteme, bukvalno, ustanove sa vrlo malim brojem zaposlenih, a opet je prisutna funkcija direktora, sve se to financira iz budžeta grada Vranja, tako da nam je nekako ideja bila i u prethodnom periodu da dođe do ukrupnjavanja i do stvaranja do registrovanja jedne nove ustanove koje će se baviti kulturnim djelatnostima i aktivnostima na teritoriji grada Vranja, ali eto, ovo je bio odličan početak u nekoj daljoj našoj budućnosti za realizaciju takve ideje, tako da je u planu. Da, sad nećemo moći sve ustanove, naravno, pozorište mora da postoji zasebno, biblioteka mora da postoji zasebno. Tamo gde nam statut, naravno, dozvoljava, gde nam aktivnosti zaposlenih i ustanova dozvoljavaju, reorganizovat će se i doći će do osnivanja jedne nove ustanove koja će biti Kulturni centar grada Vranja. Ono što interesuje najverovatnije i najviše zaposlene je da sigurno neće doći do smanjenja zaposlenih, nego će jednostavno svi biti pod jednim krovom i doći ćemo do jedne velike uštede kada su u pitanju plate direktora, što nije malo, a pritom mnogo ćemo biti operativniji na terenu. Znaćemo ko je zašto zadužen, ko šta radi, ko šta vodi, ko organizuje aktivnosti iz oblasti kulture. Ne može lokalna samouprava da se bavi organizovanjem manifestacije kompletno. Kao što Vladičin Han ima kulturni centar, kao što Leskovac ima, Bujanovac, svi gradovi, sve opštine imaju svoje kulturne centre. Mislim da je krajnje vreme da i Vranje ima kulturni centar koji će se baviti organizacijom svih aktivnosti iz oblasti kulture. Koje će ustanove biti stavljene pod tim krovom, u nekom budućem periodu, vrlo skorom će se znati i naravno bit ćete i vi informisani i naši građani. Verujem da će naići na pozitivne komentare i da će biti pozitivno utisci i zaposlenih, a i pre svega naših građana, znaćemo ko se čime bavi. Kažem opet, ovako imamo neke male ustanove koje su vrlo zatvoreni sistemi, vrlo zatvoreni sistemi koji se bave samo vrlo uskom delatnošću. Jedna delatnost im je i to je završena priča. Dakle, samo da ilustrujem to što kažete, vrlo zatvoreni sistemi ranije na jednoj od manifestacije Dani Vranja, kada je počela da pada kiša i sada je bilo potrebno da se suncobrani kakvi god nađu da bi mogla naša tehnika da stoji. Bio je mukotrpan put naći ko je zadužen za suncobran. Eto, sada mislim upravo, plastično da predstavim građanima. Upravo to. Uvijek je bilo ko je zašto zadužen. Da li je, ne znam, muzej, arhiv, turistička organizacija. Turistička organizacija već kao ustanova postoji, funkcioniše, postojaće i funkcionisaće i radit će, ali jednostavno zaduženja će se preraspodeliti i obaveze će se preusmeriti s jednih na drugi, tako tačno ćemo definisati ko je zašto zadužen, pre nego da najverovatnije se budžet usvoji, jer sa usvajanjem budžeta ćemo i definisati ko će biti zadužen za organizaciju, koje manifestacije, koje aktivnosti, kojih programskih obuhvata, sve u zavisnosti, kažem opet, od COVID-a. Nadam se da će se spustiti, evo ovo leto nam je takvo kako jeste, verujem da će već sledeća godina biti mnogo drugačije i da će ta zdravlje Bože krovna ustanova nekako biti prepoznata i podržana od strane građana i ljubitelja kulturnih aktivnosti pre svega. Jedno sigurno znam, bit će potrošeno od strane građana kada znaju da manje njihovih para će biti potrošeno na 10 različitih kulturnih priča i kada će one možda sve biti na jednom mestu kada se zakupi ili nešto neće plaćati kada je u pitanju poslovni prostor, koliko god može, nije uvek sve moguće, kada će ljudi prosto znati gde da odu i zašto tamo da se obrate. Tačno, i kada će jednostavno ne samo naši građani, dešavalo se više puta da nam se javljaju raznorazne organizacije iz drugih gradova, čak iz drugih republika, koga god pozovu svi ih usmeravaju ka nama. Kao da to nije naša obaveza. Jedna ustanova kaže, ma to nije naša obaveza, druga ustanova kaže, i to nije naša obaveza. A čija je onda, ako već nije, postojaće jedna ustanova,
okupit ćemo sve radnike tu koji rade, možda će biti potrebe da se neki radnici iz ovih ustanova kulture koje ne mogu da uđu pod istim krovom povuku, da bi taj kulturni centar funkcionisao na najbolji mogući način, ali eto, kažem, to je jedna velika obaveza pred nama, koja povlače za sobom i odgovornost i brigu, ali eto, zato smo tu da bismo ulazite, rešavali. Da, započinjete neke priče koje niko nije ranije započeo i ja vam želim uspeh u toj priči. Nadam se da ćemo opravdati i nadam se da ćemo realizovati. Veliki je, kažem, opet zadatak pred nama, ali mnogo puta smo se u prethodnom periodu susretali sa ovakvim nekim izazovima i zadacima, pa smo ih rešavali pozitivno, uvek onako kao što smo obećali i bili na početku mandata 2016. što se tiče pozorišta i što se tiče bioskopa. I gradonačelnik je već rekao da je bioskopski projektor već postavljen, da je sve to spremno, čekamo samo da se vrata pozorišta otvore, pa da i da ova korona stane. Da, i da se krene. Pa možda mi nastavimo da živimo sa koronom, ko zna, ali eto da nam bar dozvole, ako ne može, što je sala da bude popunjena 100%, ali da se napravi neki raspored, pa da eto, imamo priliku i da gledamo filmovi, da se vratimo na gledanje predstava i da eto, ja nekako vas vidim u budućnosti i u onome što gradonačelnik najavljuje, a to je razvoj kreativne industrije. Jeste, to je isto neka naša priča, ali eto, pred nama je period od 4 godine za realizaciju tih planova koje mi imamo, ono što smo mi osmislili, naravno koje gradonačelnik pre svega iznio u svom ekspozeu, i tu smo naravno da saslušamo, da čujemo, da prihvatimo ideje naših građana, ideje onih koji se bave određenim delatnostima, ne samo iz oblasti kulture, nego generalno svako za svoju delatnost, i da ukoliko je ideja dobra, prihvatljiva, izvodljiva, u zakonskim okvirima, naravno da smo uvek spremni da prihvatimo i da krenemo u realizaciju. S obzirom da ste i bit ćete najverovatnije zaduženi za informisanje, evo nas, koristim priliku da privatizujem malo ovaj javni prostor, kakve su namere kada je informisanje u pitanju? Znate kako, kogod da preuzme, trebalo bi, onako, ja opet ne mogu ništa da pričam do sednice gradskog veća, na sednici kada se budu podelili resori, znaćemo ko će za koji resor da bude zvanično zadužen. Kažem, opet i ja ću imati pored obaveze na mesto zamjenika gradonačelnika i resor. Kada je informisanje u pitanju, sigurno će se nastaviti u pravcu u kom smo mi krenuli 2016. godine, znači sa sufinansiranjem projekata iz oblasti javnog informisanja. Naš je cilj da naši građani budu informisani u svakom trenutku o svim aktivnostima koji se dešavaju na teritoriji grada Vranja. Mislim da trenutno mediji prisutni u našem gradu da sasvim solidno obavljaju neki odlično svoj posao. E sad imamo tu naravno uvek ispada, ali to je sve normalno. Tako da nastavljamo istim tempom preko projektnog sufinansiranja, onako zapravo kako i kaže zakon o javnom informisanju i medijima. Samo da se nadamo da neće toliki udar biti na budžet, pa da će biti možda i više para za naredno. Pa nekako smo ove godine uspeli da za 2020. povećamo malo budžet u odnosu na 2019. Tema smo pomislili, eto, super je krenulo 2021. da to bude još malo više i da to bude onako u okvirima u kojima si očekuje. I ono došlo korona. Da, potom vidjet ćemo. Da, dobro, opet, nadamo ajde se. Da imamo nadu i želju da to bude. Tako je. A sada na kraju ovog razgovora želim da vas pitam, onako, verujem da ste i ranije možda od nas koji smo prisustvovali Skupštini znali da ćete biti zamenica gradonačelnika. Nekako kada dođe žena, mi žene očekujemo neke promene iza nas. Da li ćete u tom smislu nešto u naredne 4 godine, šta vam je cilj kada ste razmišljali o ove 4 godine koje su pred vama? Da li ste pomislili, voljela bih kada prođu 4 godine da sam završila to, da sam ovu školu renovirala ili on? Da li imate? Da, to kada vratimo period od pre 2016. godine, nekako je uvek bilo mišljenje dela naših građana, sugrađana, šta će žena tu, ne može da postigne, ne može da uradi, opet je to posao ili mesto za nekog muškarca, međutim, nije tačno i mislim da ne samo ja, već i koleginice koje su bile uključene i mnogi direktorice koje su postavljene na mesto direktora su opravdali i dokazali da
da su žene i itekako uspešne, itekako odgovorne, itekako sposobne. Volela bi da u budućem periodu još više žena vidim na nekim odgovornim mestima, na značajnim funkcijama, gde mogu da dokažu i da pokažu u suštini da itekako možemo da pariramo muškarcima koji su na funkcijama, naravno, ne da se sad mi tu takmičimo, nema potrebe za rivalitetom, apsolutno, ali da jednostavno zajedničkim radom i trudom postignemo najbolje rezultate. I verujem da će tako biti, s obzirom da, kažem opet, i rukovodstvo, i gradonačelnik, i vrh Republike Srbije itekako mnogo radi na uključivanje žena u svim sferama. Eto, tako, to je možda najbolje, da tako kažem, bukvalno u svim sferama. I samo neki vaš cilj za naredne 4 godine, kada prođe mandat, možda ćete ponovo biti izabrani, ja to ne znam, i možda i na neku i bolju funkciju, ali eto, neki vaš lični onako cilj da posle, nakon 4 godine imam to i to, da znam da sam uradila to i to. Pa ja sam iskreno, da vam kažem, zadovoljna za prethodni period. Znači, ostalo je eto, nekog pečata koji je utisnut onako za taj period. Nadam se tako da će biti i u budućem periodu. Uvek je kod mene, da me ne shvate pogrešno neki drugi ljudi, uvek mi je na prvom mestu obrazovanje i prostor za boravak dece. Znači, od predškolske ustanove do srednje škole, volela bi da se što više rekonstruiše, sanira, kako gradske škole, tako i seoske škole, vrtići svi. Mi smo, gradonačelnik je takođe u ekspozeu rekli, mi smo uspeli da posle mnogo problema rešimo čak i vrtić u Gornjoj Čaši, koji će verovatno u vrlo bliskoj budućnosti početi se radom, da se što više poboljšaju uslovi za rad dece, a i prosvetnih radnika. Znači, jednostavno da imamo apsolutno, ako ne iste, ali bar slične uslove za rad kao što imaju dece velikih gradova, kao što imaju dece nekih drugih zemalja, bit će teško. Mnoge obaveze se finansiraju iz lokalnog budžeta, što nije lako, opet se vraćam na ovu situaciju, ali je naš cilj da se što veći broj škola renovira. Kao što nam je cilj da se bolnica renovira, apsolutno smatram da je na istom nivou i obrazovanje i ustanovo obrazovanje, da se krene sa konačnom rekonstrukcijom nekih škola koje su nam onako u planu već neko vreme, ali uvek naiđemo na neku prepreku koju, da smo mi u pitanju, mi bismo je rešili istog trenutka, ali eto, ne zavisi mnogo toga od nas, pa moramo da odlažimo, ali eto, za sad budžetom planiramo sredstva za sanaciju određenih škola, pre svega seoskih u ovom trenutku, i verujem da će tako biti do kraja ovog mandata i da ćemo na licima dece videti najveće zadovoljstvo, što je ono i generalno naš cilj. Eto, ja vam želim da to ostvarite, s obzirom da ste rekli da imam uslove kao u nekim većim gradovima, i zaista želim da se ostvare, da budu takve uslove, ali jedan uslov mi imamo bolji nego u većim gradovima. Upoređivala sam meni koji se daje u beogradskim i u novosadskim vrtićima i mogu da vam kažem da naša deca ovde u vrtiću, u Vranjskom, imaju bolji jelovnik nego deca, i sam razgovarala sa ljudima iz tih vrtića, iz tih predškolskih ustanova, bolji nego u Novom Sadu. Radi moja prijateljica u vrtićima koja je radila i u Vranju i napravila poređenje da imamo bolju hranu ovde za našu decu nego oni tamo u velikim gradima. Tačno, kad je predškolska ustanova u pitanju, vrlo su posvećeni. Tako. Svi kompletno, od, ne znam, pomoćnih radnika tamo, spremačica do direktora, i tako će biti i u buduće. Ja ne znam jedno dete koje izađe iz vrtića ili izađe nezadovoljno ili ne nasmejano. Retki su slučajevi, znači radi se bukvalno na svim poljima, od, eto, kao što ste naveli, ishrane do socijalizacije, vaspitanja, do usmeravanja za neku dalju njihovu budućnost, tako da verujem da će tako biti i u budućem periodu. Zaista vam želim uspeh u radu, želim da sarađujemo u budućnosti, naša kuća i vi, i da se opet vidimo ovde lepim povodima, da krenu priče. Hvala vama na pozivu, hvala vama ovo što ste uvek tako dobri domaćini, i tako će biti, nadam se, i u budućem periodu. Nema razloga da ne bude tako.